U poslednjih 15 godina otkrili smo da imamo dva mozga, a ne jedan, i da oni funkcionišu na različitim nivoima i različitim mentalnim područjima. Zatim su mogući načini funkcionisanja mozga daleko brojniji nego što se to mislilo krajem 1960. Klasičan način učenja, svi ga dobro znamo, odgovara jednoj grupi populacije koja je sklona takvom načinu razmišljanja. Danas postoje mogućnosti da se uči na druge načine i praksa već poznaje različite sisteme od kojih su neki zaživeli u nekoj meri, neki nisu, neki se zovu eksperimentalni, neki ovako, neki onako. Uglavnom, pokazalo se da ti sistemi mogu da budu znatno efikasniji. U školama se uči na staromodan način koji je bio prihvatljiv 90. godina prošlog veka, ali potrebe više nisu iste i neophodno nam je nešto čime ćemo se uklopiti u 21. vek. Ocenjivanje uzima kao jedan proces kažnjavanja ili nagrađivanja deteta gde je ocena sama po sebi cilj, onda mislim da nije potrebno i da deci treba da se ukaže na to zašto nešto rade. Ako nešto radimo, radimo zbog čega. Ako učimo zbog čega ili zbog koga. Sve što radimo treba na prvom mestu da znamo zašto, uzrok i posledica. Pa tako i ocenjivanje ne treba da bude samo sebi cilj. Svi smo prošli kroz školovanje u kome je učitelj centralna figura sa zadatkom da ispredaje deci sadržaj koji oni, uredno smešteni u pravilno postavljene redove klupa, treba da memorišu, kako bi na testu pokazali koliko su od svega zapamtili. Šta zapravo inspiriše decu? Izbor. Izbor u smislu različitih načina kako se može obraditi neka materija. Usmerenost na sadržaje kao primarno nešto, znači ono što dete treba da nauči, to je u fokusu i škole i učenja. Takav pristup je u svetu već prilično onako se smatra staromodnim i većina naprednih obrazovnih sistema se okrenula detetu. Leva moždana hemisfera se naziva digitalni mozak. Ona kontroliše čitanje, pisanje, računanje i logičko razmišljanje. Prema tome, leva hemisfera je naš unutrašnji matematičar, koji proračunava, kalkuliše i analizira. Desna moždana hemisfera se naziva analogni mozak i kontroliše trodimenzionalni osjećaj, kreativnost i umetnička čula. Ova hemisfera predstavlja našeg unutrašnjeg umetnika, koji je spreman da se poigrava u čudesnoj zemlji mašte, punoj boja i slika. Jedan od najznačajnijih trenutaka u razvoju mozga predstavlja period od 4. do 12. godine. Istraživanja su pokazala da se deca koja se bave abakus mentalnim računanjem mnogo bolje i spretnije suočavaju sa problemskim zadacima za razliku od dece koja nemaju ovakvu osnovu. Obrazovanje bi trebalo da je više okrenuto ka načinu razmišljanja, što uključuje kreativan i kritički pristup rešavanju problema i donošenju odluka. Takođe, obrazovanje mora da ponudi deci veštine za život u 21. veku kroz koje će oni postati aktivni i uključeni stanovnici planete sa ličnom i socijalnom odgovornošću. Učenik treba da bude osposobljen da primeni naučeno na nove situacije i okolnosti, to jest da bude sposoban da koristeći svoje kapacitete stalno raste, uči, prilagođavajući se svetu koji se pod uticajem tehnologije izuzetno brzo menja. Danas trebamo ljude koji razmišljaju na kreativan, inovativan, kritički, nezavistan način i sa sposobnošću da se povežu sa drugima. Svaki naučnik će vam reći da ni jedan mozak nije isti. Zašto onda decu stavljamo u kalupe očekujući da im se prilagode? U škole, dakle državne, treba uvesti ovako nešto poput mentalne aritmetike kao dodatnu nastavu, kao nastavu koja će deci pomoći da mogu dalje da razvijaju svoje mentalne sposobnosti, svoje intelektualne sposobnosti, svoje duhovne i na kraju razviju svoju maštu. Deci je mašta jako važna, a oni je nemaju. Previše je igrica, previše je tehnologije u njihovim životima, a malo je mašte.
Trening mentalne aritmetike pomaže simultanom razvoju i saradnji između dve hemisfere. Kad je ona skapirala da to nije pravo matematika, da je to igra i da kroz tu igru se razvija sve ostalo, mi smo sada došli do potpunog oduševljenja. I sad više ne možemo ni da, nema šanse da mi odustanemo od nekog časa. Znači, uvek smo tu, ona prepričava šta se radi, koje ona zadatke znala, ko neko drugi nije znao, da li je bila najbolja ili nije bila najbolja. Tako da je to jedno potpuno oduševljenje, a u školi to je jedno sasvim drugo dete. Kada su deca inspirisana da istražuju i otkrivaju, kada su aktivno uključena u proces učenja, ona su i osposobljena da se snađu i u velikom svetu, jer imaju samopouzdanje i veru u sebe i svoje kritičko mišljenje. Voljni su da sarađuju sa drugima, znaju kako da komuniciraju na različite načine i umeju da procesuiraju informacije. Naučno je utvrđeno da dete najbolje uči od deteta i takav primer uvek se lepo pokazao u praksi. Dete se ugleda na svoje vršnjake i na taj način lakše usvaja znanje koje mu nudi osoba njegovih godina. Deca koja se u ranoj dobi susreću sa ovom alatkom u prilici su da redovnom vežbom razvijaju finu motoriku. Svaki rad na abakusu predstavlja razvoj fine motorike, koordinacije na relaciji šaka-oko i rešavanje problemskih zadataka, a sve ukupno to je pravi energetski šok za podsticaj razvoja sinapsi.